Jedna radnja posebna, koja ima jedan sat, a to mi u Italiji zadatak nije lak. Tik tok, tik tok, tikiti tok, uvek u pravo vreme da se vrate, oni moraju, baš bi bila zbrka prava da propuste zvonjavu. Trci je kraj, osmeh mi daj. Tikiti tok, gde želiš biti najviše, tikiti tok, druženje uz prijatelje, gledaj nas.